moj hidžab podsjetnik da ne smijem biti pristrasna? Moj hidžab, moje pravo, moj izbor, moja sloboda. Moj hidžab, moja odluka. Moj hidžab, moja sloboda. Hidžab je moj izbor. Moj hidžab, moj ponos. Nikab i hidžab su moja sigurnost. Moj hidžab, moj mir. Moj hidžab je moja čednost. Hidžab je moja zaštita. Moj hidžab, moja snaga. Hidžab je moj spokoj. Hidžab je moj identitet. Moj hidžab, moja čistoća. Moj hidžab i moj nikab, moja počast. Moj hidžab je moj stil. Moj hidžab je moj ponos. Moj hidžab je moja posebnost. Moj hidžab, moja pravo. To je prije svega vjerska obaveza. Allahu zakon i propis, pravila Allahova dželešanu. I niko ih ne može ugroziti, niti stati ispred toga. Hidžab je naš identitet i to jako dobro znaju oni koji su odlučili da zabrane ovo. Hidžab je za mene znači više od platna na glavi. Hidžab je za mene moj identitet. I smatram da je to moje pravo. Demokratija. Zašto je moj hidžab vaš problem? Moja marama, moj identitet.